Poštovani ljubitelji organskog paradajza i ostalih domaćih sorti. Danas ćemo predstaviti novu sortu na kojoj sam radio 7 godina. Radi se o sorti koja je dobijena ukrštanje između džinovskog paradajza i jabučara i volovskog srca klasičnog lista. Vidjet ćete, znači sorta je strašno rodna, otporna, jakih plodovih grana. Neću ništa reći, znači, plodovi su ogromni. Pogledajte, plod preko kilo i 300-400, pa pas, prva rodna grana, druga rodna grana, opet ogromni plodovi, pogledajte. Treća rodna grana, pogledajte ovaj. Džinovsko srce, dobijem krštanjem džinovskog paradajza, jabučara i na drugom redu, kao što vidite, volovskog srca. Gledajte ovu granu, ima je 5 kg sigurno, ni manje ni više, sigurno 5 kg. Pogledajte, džinovsko srce. Šta je vrlo interesantno kod ovog, za razliku od paradajza, od jabučara i volovskog srca, gde su krte plodove grane, ovdje su izuzetno jake, znači noseće plodove grane su izuzetno jaki i drže paradajz, ne čepe se, pogledajte. Ne čepe se, pogledajte. Nema ni, pošto je njihov raspored pod 90 stepeni, znači, pogledajte, 90 stepeni, nema savijanja plodovih grana, pogledajte kako. Nema savijanja, jer kad se savije, provodni snopovi se skupe i nema hranjenja plodove grane. Pogledajte ovo. Znači, šta god da kažem, svaka reč je suvišna. Džinovsko srce. Evo jedinstven slučaj, pogledajte. Plodova grana, 4 kg sigurno. Idemo dalje. Pogledajte. Plodova grana se nije savila, nije previla. Pogledajte ovaj. Druga rodna grana, treća rodna grana, 6-7 kg u 3 rodne grane, ne treba više ni da rodi. Pogledajte ovo. Ogromne plodove grane. Druga rodna grana, ima sigurno 3 kg. Treća rodna grana. Znači, neverovatan paradajz. Pogledajte. Nema zelenu kragnu. Znači, dobrorodna prva rodna grana, druga rodna, treća rodna grana. Znači, nešto neverovatno. Šta je to interesantno kod ovoga? To su plodove grane. Pogledajte, nema previjanja da se ono uštipi, pa da ne hrani, ona puni i dalje ovaj paradajz. Ogromni primjerci. Ne znam šta da kažem. Snimaka govori više od reči. Moram staviti moju ruku, pošto ima veće, da bi mogli da shvatite koliki je paradajz ispred vas. Ogromno. Pogledajte ovu rodnu granu. Gledajte ovo, stoji na zemlji. Pogledajte ovo. Pogledajte ovu granu. Zar treba bilo šta reći, dodati, oduzeti, sabrati? Džinovsko srce. Primjerci, ovaj, kilo 300 sigurno. Gledajte. Gledajte ovu granu. Gledajte ovaj snop paradajza. Znači više nije ni plodova grana, ovaj snop paradajza po 5-6 kila na plodove grani. Pogledajte. Pogledajte. Neverovatno. Pogledajte. Neverovatno. A gledajte ovu plodovu granu. Ja ne znam šta da kažem. Ovo mora da vidite. Pogledajte moju ruku. 7 kila sigurno. Pogledajte koliko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 paradajza. Pogledajte soncu, gledajte. Neverovatno. Džinovsko srce. Pogledajte. To je primjerak preko kilo i po. Jedan paradajz. Pogledajte u plodovu granu. Idemo dalje. Ne znam šta da
kažem, vidite sami, ovaj je preko kilo i po, kilo i 600-700, pa gledaj se. Pogledajte, ne znam, znači nije se savila, nije se čepila, ali tu je. Pogledajte koliko tu je, znači 3,5-4 kila. Pogledajte. Šta da kažem? Slika govori više od reči. Činovski srce. Činovsko srce. Pogledajte. Ne znam. Vidite sami. O čemu pričam? O ogromnim paradajzima. Nova sorta, 7 godina razvijam. Urnebesno jaka. Rodne. Činovsko srce.